veče, dragi gledalci. Pred vama je još jedan četvrtak i još jedna emisija Unisporta. Ovoga puta emisiju posvećujemo našim futsalerima i futsalerkama, studentima i studentkinjama srpskih univerziteta koji već dugi niz godina na međunarodnim takmičenjima ostvaruju izuzetne uspehe. Pre svega sa mnom Strahinja Petrov, futsaler Pravnog fakulteta. Zdravo, Strahinja! Dobro večer, hvala ti na pozivu i drago mi je što smo posle par neuspelih pokušaja konačno uspeli da se dogovorimo. Da, sa tobom već dugo karakteristična situacija, pokušavamo da se nađemo, da popričamo konačno o vašim rezultatima i evo, pa ne znam koja je, ali definitivno je treća, četvrta sreća, hvala ti puno što si izdvojio vreme za ovaj razgovor. Hoćemo da krenemo od nekih aktuelnosti. Pravni fakultet za koji ti nastupaš je nedavno učestvovao na međunarodnom turniru u Pragu gde ste osvojili zlatnu medalju. Pa hoćeš da mi preneseš tvoje utiske sa tog turnira. Kako je izgledao put do finala i samo finale? Pa pre svega ja, koliko sam član pravnog fakulteta, to je 4 godine, toliko igram za pravni fakultet, ovo je bio možda jedan od najboljih međunarodnih turnira što se tiče kvaliteta ekipa. Sam turnir je broja 32 ekipe iz dosta zemalja Evrope i sveta i naravno na svakom turniru nijedna utakmica nije laka, ali eto, mi smo nekako uspeli da prebrodimo sve prepreke koje su nam se stvarale i na kraju smo uspeli da osvojimo turnir pobedivši ekipu Libana u finalu 2-0. Ko se najviše namučio tokom turnira? Jeste li se susreli sa nekim težim protivnikom od finalista na tom putu? Pa, rekao bih možda ekipa Libana u finalu. Znači, definitivno je i... Da, oni su onako malo i čudni po temperamentu njih. Taj narod iz Libana je malo čudan futsal igra, tako da možda nam je najteže bilo sa njim. U redu. A reci mi, sad na osnovu tih iskustava koje imate kao fakultet na međunarodnoj sceni, učestvovali ste na dosta turnira, ja im stvarno ne znam brojiti, slobodno nas uputi u taj broj turnira na kojima ste učestvovali. Da li sada možeš da doneseš neki zaključak gde se najviše ulaže u studentski sport, u kojoj zemlji ili u kom inostranom klubu, ajde da kažemo poredići sa našim klubovima. Ko možda najviše ulaže u svoje studente i studentkinje i gde je futsal konkretno najpopularniji? Pa znate kako, pre svega što se tiče tih turnira, samo da podsjetim, mi smo učestvovali na prvom turniru na kojem sam ja bio, to je bio turnir u Rimu. Tu smo zauzeli 3. mesto, posle toga 2. mesto u Madridu i osvojili smo turnire u Istanbulu, Pragu i pre 6 meseci u Milanu. Što se tiče drugih zemalja, pa ja iz mog nekog iskustva mislim da možda i Srbija i najviše ulaže što se tiče futsala. Znam da ekipe iz Srbije obično budu u prva 3 ekipe na skoro svakom turniru. E sad, što se tiče ostalih sportova, to možda i nije tako, ali ja kao deo pravnog fakulteta, mi smo prezadovoljni stvarno i uslovima i kojima imam. Ti lično imaš izuzetno dug staž u studentskim ligama. Pa, ajde li možeš onako lično, nekako da kažemo, u medijima i uopšteno među profesionalnim sportistima kvalitet studentskih liga se vrlo često osporava. I možemo da kažemo čak da se poistovećuje sa amaterskim sportom. Pa, reci mi neko tvoje lično viđenje po tom pitanju. Kakav je zapravo kvalitet studentskih liga u poređenju sa nekim profesionalnim, klubskim i reprezentativnim ligama? Pa ja ne bih rekao da je tako. Znam da dosta igrača koji trenutno igra u reprezentaciji su i počeli od tih studentskih liga, što u Beogradu, što u drugim gradovima, tako da mislim da svaki ozbiljan igrač koji misli ozbiljno da se bavi futsalom mora da krene od studentskog sporta. Studentski sport jeste za nijansu slabiji od profesionalnog sporta u Srbiji, ali nadam se da će to iz godine u godinu da napreduje. Što se tiče tvog fakulteta, pomenuli smo brojne turnire na kojima ste nastupali, kako u našoj zemlji, tako i u inostranstvu. Koji vam je najveći uspeh do sada? Pa, lično, ja sam najsrećniji bio kada smo prošle godine osvojili direktno 2. ligu, to jest u istoj godini smo osvojili 2. i 1. ligu, zato što se 2. liga igra na proleće, a 1. se igra na jesen. I tako da sam najsrećniji bio kada smo u istoj godini osvojili 2. i 1. ligu, da tako kažem. A što se tiče međunarodnih turnira,
za mene najveći uspeh je bio turnir u Milanu, iz razloga što smo u finalu pobedili ekipu Kosova. Tako da, znate, sami možete zamislite kakve su tu razmirice bile, tako da to mi je možda turnir koji mi je onako ostao kao najduži. Je li to utakmica koju ćeš celog života da pamtiš? Da, sigurno. Sa tobom je, što se tiče studentskih liga, jedna vrlo specifična situacija. Nastupaš za pravni fakultet, ali istovremeno igraš za KMF Fon, ekipu koja nastupa i u studentskim ligama, ali i u klubskoj prvoj ligi Srbije. I uvek je nekako, ja mogu da kažem među kolegama kada se govori o tom, mogu slobodno da kažem derbiju, jer to sigurno jeste po kvalitetu ekipa, kada se govori o derbiju, uvek je, jao Bože, kako li će Petrov da igra, šta li će Petrov da uradi i slično. Kakav je tebi osjećaj kada jedan dan treniraš sa jednom od ekipa, a sutra treba protiv te iste ekipe da igraš? Uglavnom su ti susreti u studentskim ligama, taj čuveni, jel te, da. Sada već. Može se reći, možemo da kažemo slobodno večiti derbi. Kakav je tebi osjećaj? Je li imaš neki pritisak poseban ili... Pa znate kako, na početku kada sam počeo da igram za ekipu Fona, to je tada najviše bilo izraženo. Znate, sami drugari sa jedne i sa druge strane vas zadirkuju šta i kako, ali kako vreme prolazi, za mene to više ne predstavlja derbi, ne u smislu futsalskom derbi, nego u smislu da nemam više taj osjećaj, jer imam i s jedne i s druge strane mnogo dobre prijatelje, tako da mi je, kako vreme prolazi, sve lakše u stvari da igram te utakmice. Jel ti opraštaju golove? Pa kako ko, ima raznih. Pretpostavljam da se ne raduješ. Ne radujem se, ali htio sam da kažem da imam čast pre svega da igram za obe ekipe, za pravni fakultet u univerzitetskom sportu, za ekipu Fona u profesionalnoj futsal ligi Srbije, tako da... Pre svega mi je čast da sam deo jedne i druge ekipe. Što se tiče tvoje klubske karijere, nekako trenutno je Fon, mogu da kažem, izuzetno popularan u klubskom futsalu, pogotovo od kako ste prešli u najviši rang koji postoji u Srbiji. Kako vam ide za sada u ovoj sezoni? Prošle sezone ste se ustalili negde na sredini tabele. Da, prošle sezone smo na kraju zauzeli 6. mesto, ove godine smo trenutno 4. I kada se poredite ta dva trenutna rezultata, logično da nam je ove godine ide bolje, ali ima još dosta da se igra. Ove godine je nivo ekipa znatno povećan, kvalitet ekipa znatno povećan, pa ćemo videti, srećemo se za pola godine, pričat ćemo opet, pa ćemo uporediti šta i kako. Posle evropskog prvenstva u futsalu koje je održano u Beogradu početkom ove godine, nekako možemo slobodno da kažemo da je došlo do ekspanzije futsala u našoj zemlji i sve više mališana koji žele da se oprobaju na petoparcu, a ne na travnatom terenu. I kada smo tada pričali sa našim gostima, mogu da kažem da smo dosta diskutovali o tome koliko će ta euforija da traje. Pa evo sada nekoliko meseci kasnije, kolika je zapravo popularnost futsala, da li još uvek traje ta velika euforija ili je ipak uzbuđenje donekle, da kažem, splasnulo? Pa ja iz mog ugla ne mogu baš da odgovorim na to pitanje, ali znam da drugovi oko mene, koje poznajem, pošto ja sam rodom iz Užica, da sve više su upućeni u futsal kao sport, tako da je svakako evropsko prvenstvo donelo dosta toga dobrog futsalu kao sportu, tako da vidjet ćemo dalje šta i kako. To je... Smatram da je pre svega to jedan proces koji je potrebno da prođe godine da bi došlo do onog kvaliteta koji imaju druge evropske države, Španija, Italija, ali vidjet ću. Ti si posle tog evropskog prvenstva dobio poziv da nastupaš za reprezentaciju, pa reci mi kako ide za sad, rekao si mi da trenutno nisi u ekipi. Da, pa prvi poziv sam dobio protiv Crne Gore, gostovali smo ekipi Crne Gore, igrali smo dvomeč. Tada sam debitovao za nacionalni tim. Trenutno nisam, što se zadnjeg poziva tiče, nisam dobio poziv, ali znate kako, trenuci u životu kad želite da odustanete su trenuci kad morate da nastavite još jače. Tako da ja neću odustati ni od bavljanja futsalom, ni od bilo čega drugog, tako da vidjet ćemo u budućnosti kako to sve bude, kako će funkcionisati, ali svaki selektor ima svoje teorije, svoje zamisli, svoju taktiku. Ja ne želim da se mešam u to i neukusno je da komentarišem bilo čije odluke.
na meni da treniram, pa vidjet ćemo. Nadam se da ću zaslužiti opet poziv. Kako uspevaš da uskladiš obaveze na fakultetu i pretpostavljam da dosta trenirate i da dosta treniraš i sa univerzitetskom selekcijom, ali i sa klubom. Kako uspeš da uskladiš sve to? Pa srećan sam pre svega što sam pri kraju fakulteta i nekako su te dvostruke obaveze pri kraju. Znači u roku završavamo? Ne baš u roku. Ne baš, dobro. Malo ću produžiti. Tako da pri kraju sam fakulteta i kažem vam, drago mi je da te neke dvostruke obaveze polako privodim kraju. Poenta je da ja pre svega sve to želim. Ja želim da treniram, da igram i za pravni fakultet i za fon i onda mi sve te obaveze mnogo, mnogo lakše padaju. A kako vidiš sebe u budućnosti? Da li ti je profesija za koju si se odlučio na fakultetu negde, da kažem, važnija od sporta? Da li futsal vidiš kao hobi ili nešto čime bi mogao profesionalno da se baviš? Pa sve zavisi kako, sve zavisi. Iskreno, meni je trenutno primaran fakultet. Imam još par ispita do kraja, nadam se da ću narednih godinu dana diplomirati i vidjet ćemo onda na kraju sezone kako stvari budu funkcionisale. Iskreno, ne bih se odricao uopšte futsala. Ja sam i pre toga i kao klinac uvek mašao da budem profesionalni sportista. Nažalost, nisam uspio u fudbalu, ali nekako mi se i sad otvorila šansa da možda uspijem u malom fudbalu. Ne kažem da ću uspjeti, ali vidjet ću. Znači, ipak preću imati redovno gosta u emisijama nego advokata u slučaju razvoda, jel da? Pa imat ćeš oba, iskreno. Imat ću oba, da, tako je, to mi se sviđa. Kako si se sad pomenuo si da si igrao veliki fudbal? Vrlo je čest prelazak, pogotovo, iskreno, mnogi naši gosti koji su futsaleri su nam pričali da su zapravo počeli na travnatom terenu, pa su se tek posle opredelili za futsal. Zašto si ti odlučio da promeniš podlogu? Pa kad si pomenula malo pre ekspanziju sporta, mislim da je možda i to jedno od rešenja da se stvari novi klubovi malog fudbala gde će deca od samog starta krenuti da vežbaju na parketu, a ne na travi. I možda će to doneti rezultate, jer tako u drugim državama ja smatram da to donosi rezultate. Ja sam igrao veliki fudbal u Slobodi iz Užica do svoje 18. godine, do kraja srednje škole. Nisam se bavio profesionalnom fudbalom iz mnogo razloga, ali mi je svakako veliki fudbal pomogao da u futsalu dosta bolje funkcioniš. Gde su veći majstori i na kojoj podlozi? Pa ljudi kažu u malom fudbalu, ne znam, ajde recimo da je mali fudbal. Znači, zato što ipak je manji teren, treba vam veće snalažljivosti, više razmišljate, ali ajde, da moje konačno da bude mali fudbal. Neka bude mali fudbal. Dobro. Strahinja, hvala ti najlepše na tome što si izdvojio vreme da danas porazgovaraš sa mnom. Ovoga puta je motiv bio Prag, a nadam se da će sledeći put biti neki veći uspeh, a verujem da hoće. Ništa, mislim, imam broj, pa u slučaju nekog razvoda ili neke parnice. Nadam se da ćeš do tada diplomirati. Hvala vama na pozivu i drago mi je što smo konačno uspeli da porazgovaramo. Hvala tebi najlepše i nadam se da ćemo se uskoro vidjeti, da nećemo čekati ovoliko. Važno, hvala. Bio je to Strahinja Petrov, a sledi rubrika iz ženskog kornera gde ćemo čuti utiske jedne futsalerke koja je takođe nastupala u Pragu. Moja druga gošća večeras je Maja Aborlić, futsalerka Fakulteta za specijalnu edukaciju i rehabilitaciju, koji je takođe u turniru u Pragu, koji smo malo pre pomenuli sa Strahinjom, osvojio zlatnu medalju. Tako da slobodno mogu da kažem da ovo je jedna šampionska emisija, pošto imam dva šampiona u studiju. Maja, zdravo. Hvala ti puno što si izdvojila vreme za ovaj razgovor. Nema na čemu, hvala vama na pozivu. Nema na čemu, nadam se da ćemo nastaviti kasnije tradiciju, pošto uglavnom, pa mogu da kažem da vrlo često imamo priliku da razgovaramo s jednim ljudima, s jednim te istim ljudima o više uspeha, tako da se nadam da će to ovoga puta biti slučaj, a ne sumnjam. Pa reci mi za početak tvoj utisak iz Praga, kako je bilo? Ajde da krenemo od tih aktuelnosti. Uzeli ste najsjajnije odličje. Tako je, uzeli smo zlatnu medalju. Mogu reći da smo po to i otišli, tako nam je bio cilj. Bilo je naporno, ali borili smo se do samog kraja. Mogu reći da nam je najteža utakmica bila u finalu, što smo i očekivali jer smo mi prošlogodišnji
finalisti isto. Osvojili smo prošle godine zlatnu medalju. Tako da smo igrali protiv iste ekipe u finalu i očekivali smo da će biti veoma teška utakmica. Rezultat je bio 0-0, tako da smo na penale odlučili utakmicu. Znači, kod vas ipak ne važi ono nepisano pravilo da jednu te istu ekipu na istom turniru ne možeš da pobediš dva puta. Jer ste vi tu uspjeli dve godine za redom. Ne važi. Uspjeli smo dve godine za redom i isto na isti način na penale i prošle godine i ove godine. Turnir u Pragu ima dugu tradiciju. Kako je, ti si neko ko igra taj turnir već više puta. Kako je, da kažem, kako napreduje uopšte futsal i studentski turniri u Evropi? Koliko učesnika je bilo ranije? Da li se sad broj povećao ili smanjio? Kakva je popularnost studentskog sporta u Evropi i uopšte na međunarodnoj sceni? Pa mogu reći da je svake godine sve više i više učesnika. Ove godine je bilo 12 ženskih ekipa. Naspram muških ekipa to je dosta manji broj, ali smo zadovoljni tim brojem. Bilo je najviše ekipa iz Srbije, ali je bilo ekipa iz Nemačke, Libana i iz drugih gradova. I iz gradova Srbije, pored Beograda, bili su i Novi Sad i Kruševac. Kako su prošle ostale srpske ekipe? Novi Sad je ispao, a ekipa iz Kruševca je osvojila drugo mesto, protiv njih smo igrali u finalu. Znači, ipak je bio srpski derbi u finalu. Tako je, tako. Ja, tako. Sjajno. Moram da kažem da sam onako sad... I da kažem donekli i iznenađena, jer to nije baš čest slučaj, ali je svakako dokaz da se kod nas izuzetno dobro radi po pitanju studentskog sporta. Što se tiče studentskih liga, ajde da popričamo malo o prvenstvu, kako ide FASPAR ove godine? Pa ove godine nismo još odigrali ni jednu utakmicu, liga je počela, ali nismo mogli da se uklopimo. Bili smo u Pragu, pre toga nismo mogli da igramo, tako da tek sljedeće nedelje igramo prvu utakmicu. Nadamo se da ćemo i tu proći kao i u Pragu. Kakva su očekivanja? Kakva su bila iskustva neka vaša do sada u studentskim ligama i u skladu sa time, kakva su očekivanja sada za ovu sezonu? Pa što se tiče naše grupe, mislimo da možemo da prođemo dalje. Sad iz druge grupe nas čekaju jače ekipe. Prošle godine smo osvojili treće mesto, sada trudit ćemo se najbolje pa koliko uspemo u tome. Uopšteno, kada govorimo o futsalu, malo pre sam i sa Strahinjom razgovarala o tome, o popularnosti futsala u Srbiji. Kako izgleda ženski futsal? Naravno da je ipak, za muškarce je to ipak najvažnija sporedna stvar na svetu, ali imamo specifičnu situaciju u ženskom futsalu gde ne postoji ni jedno državno prvenstvo, ne postoji zvanična liga. Da li to onda znači da je kvalitet studentskih liga i tekako na visokom nivou, jer igračice nemaju lige u kojima bi mogle da nastupaju? Mislim da je kvalitet igračica u univerzitetskoj ligi jako veliki, da bi bilo devojaka koje bi igrala ligu, ali u našoj državi ne postoji. Potreba za tim postoji, ima devojaka koje bi sigurno igrale i već da se sutra otvori liga sigurno bi bilo ekipa koje bi se odmah prijavile. Postoje ekipe koje treniraju, iako je to samo univerzitetska liga, treniraju redovno i spremne su za tako nešto. Jako je velika šteta što naša zemlja nema ligu. Nadam se da će nekada biti. Pa, trenutno, možemo da kažem, to je jedna od aktuelnijih tema. Nedavno, to jest ovoga leta, su dve naše futsalerke dobile licence za trenere i mislim, radi se naravno dosta na tome. Tako da se nadamo svi da ćemo uskoro moći da gledamo i neko zvanično prvenstvo i da ćemo moći češće da gledamo devojke na petoparcu. Reci mi, koji su neki tvoji lični motivi za učešće u studentskom sportu? Pored fakulteta i sigurno brojnih obaveza koje imaš, rekla si mi da si trenirala veliki fudbal. Koji su tvoji neki motivi bili da se oprobaš i u studentskom sportu? Pa nekako, pošto igram fudbal već godinama, igrala sam ga i u srednjoj školi. Kad sam došla na fakultet, čim sam čula da postoji liga, bilo mi je prosto normalno da igram i ja tu ligu. Motivi su nam da osvajamo ligu, da igramo što više turnira. Što se mene lično tiče, već ovo mi je peta godina da igram za fakultet i nadam se da će ove godine biti uspešno, pošto je ovo možda i moja posljednja godina ko završim ove godine. Reci mi, koja je razlika između velikog ženskog fudbala i futsala? Gdje se ti bolje osjećaš? Na kom terenu? I zašto si uopšte odlučila da se oprobaš u futsal? Pa ja se bolje osjećam na malom terenu.
Igrala sam ga pre velikog fudbala, zatim sam se opet vratila na njega. Bolje mi je osjećaj zato što je manji teren, aktivniji je sport u velikom fudbalu. Svako ima svoju poziciju, nekada smo statični, nekada je puno veliki napor na utakmici, zato mi je mali fudbal mnogo bolji. Mnogo je aktivniji sport. Koji su ti neki planovi za budućnost i što se tiče profesije kojom ćeš da se baviš i uopšte sporta? Da li futsal posmatraš kao hobi ili veruješ da jednog dana i kada, da kažem, kada se oforme i klubovi zvanično i kada se dobije liga i slično, da li vidiš sebe u nekom profesionalnom futsalu ili će tvoja profesija ipak biti vezana sa fakultetom? Pa trenutno mi je glavni cilj moja profesija. Ukoliko bi se futsal liga oformila u skorije vreme, verujem da bi se i tu oprobala, pošto sam veliki fudbal napustila, tako da ne bih verovatno posle neke veće pauze možda se vraćala, ali volela bih da bude to što pre, pa možda bih probala i tu. Nekako posle evropskog prvenstva u futsalu dosta se govorilo o ekspanziji futsala u Srbiji i odjednom je to bio sport koji je dobio naglo veliku popularnost. Kako to deluje vama devojkama? Da li sada više devojaka dolazi da se oproba kako u velikom fudbalu, tako i na petoparcu? Da li uspevate da privučete što više devojaka da se oprobaju u tom sportu? Pa mislim da uspevamo. Devojaka je dolazilo dok sam ja bila u klubu, dolazilo je. Problem je bio što nije bilo mlađih selekcija i zbog toga se na neki način su one odustajale, ali verujem da ima veliki broj i same koje su se pojavljivale i odustajale. Mislim da bi se vratile kada bi bio klub koji bi imao i ligu koja bi one igrale, tako da mislim da je to velika budućnost za mlade devojčice. A da li bi možda videla sebe nekada u budućnosti kao trenera? Pa to nisam baš sigurna. Pre bih u svojoj profesiji radila kao trener, ne, nisam sigurna. Ne baš. Ne baš. Koji je do sada tvoj najveći uspeh i koji je neki uspeh kada je sport u pitanju, koji si sebi zacrtala i koji bi voljela da dostigneš? Pa najveći uspeh što se tiče studentskih liga su mi osvojeno zlato u Pragu i prošle godine na istom takmičenju, kao i prva mesta u ligama dok sam igrala veliki fudbal. Kada smo osvajale lige, ulazile u viši rang, to su mi bili najveći ciljevi koje sam dostigla i zadovoljna sam time. Znači, tvoj san što se tiče sporta je ostvaren. Tako je. Drago mi je i jako zbog toga. Majo, hvala ti puno na vremenu koje si izdvojila za našu emisiju. Ja ti želim puno sreće na petoparcu ove sezone u univerzitetskim ligama. A isto tako ti želim da uživaš u profesiji kojom ćeš se baviti i da tu takođe budeš izuzetno uspešna kao što si sada na sportskim terenima. Hvala ti. Hvala tebi. Bilo je to sve za ovu emisiju Unisporta. Mi se vidimo naredne nedelje, a tada vas očekuje još mnogo priča iz univerzitetskog sporta. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatno večer.